Ćao svima, vraćam se, evo petak je večer, vraćam se sa svog treninga, jednog jedinog koji imam petkom. Vozim se kući pa sam hteo da iskoristim vreme da vam kažem nešto više o mom poslu. Ja trenutno radim kao košarkaški trener u kompaniji koja se zove Embo u Changzhou. Inače, ovo mi je druga kompanija, odnosno drugi posao koji imam od kako sam u Kini. Prva kompanija u kojoj sam radio je bila u Šangaju. Živjeli smo u Changzhou, ja sam putovao vikendom i pojedinim radnim danima na treningi i vraćao sam se posle treninga nazad za Changzhou. Igrom slučaja, nakon skoro godinu dana koje sam proveo u Šangaju, otvorila se pozicija ovde u Changzhou, bio je jednoj kompaniji potreban trener, a i Ana se porodila, tako da se tamo potrefilo, odnosno namestilo da ja pređem ovde u Changzhou. Trenutno imam jedan trening petkom, 3 treninga subotom i 3 treninga nedeljom. Jedan lagani raspored koji mi savršeno odgovara kako bih mogao da se posvetim Georgiju, sebi, Ani i tako dalje. Sada vam kažem par reči o košarkaškim klubovima u Kini koji, bar po mom mišljenju, se dosta razlikuju nego košarkaški klubovi u Srbiji, pre svega jer ih ovde zovu kompanije, iz razloga što mislim da drugačije funkcionišu. Kod nas klubovi su nekako, nisu do kraja uređeni, članarine, zaposleni, ne znam koliko ima prijavljenih trenera da rade za stalno, uglavnom je to neki part-time job i tako dalje. Ovde su sve treneri koji puno radno vreme. Razlika između kompanije u kojoj sam radio u Šangaju i ove, što je kompanija u Šangaju imala nekoliko stranih trenera i znali su kako se radi, odnosno kako strani treneri rade, a kako kineski. A kineski treneri su bili asistenti nama i oni su više pomagali, asistirali nam u komunikaciji sa decom koja ne razume engleski, u komunikaciji sa roditeljima i pomagali nam u demonstraciji nekih vežbica kada nismo mogli to sami da uradimo. Kompanija u Changzhou je čisto kineska, ja sam prvi trener i trenutno jedini trener u ovom gradu koji je stranac. Samo da prođemo ovde semafor da me nešto ne zgazi, pa ćemo za malo. Kao što rekoh, ja sam u Changzhou trenutno jedini strani trener i prvi strani trener u ovoj kompaniji u kojoj radim, tako da oni nemaju prethodnih iskustva i nisu baš spremno dočekali moj dolazak, u smislu da su saznali kako strani treneri rade inače u Kini, pošto strani treneri ne rade na sate, ako mogu tako da se izrazim, jer kineski treneri rade od ujutru do uveče. Popodne imaju treninge, prepodne imaju neke sastanke. Oni su mislili da tako rade i strani treneri, ali na svu sreću prihvatili su moju sugestiju kada sam im objasnio da to nije slučaj, da tako ne funkcioniše rad sa stranim trenerima. Tako da ja radim samo treninge, nemam office hours, kako bi to nazvano, kancelarijski deo posla. Dođem na trening, odradim trening i slobodan sam. Trenutno imam 7 treninga nedeljno, što je, kao što rekao, sjajno. Ovde nemam asistente i malo je nezgodno jer firma ima baš dosta zaposlenih i samo jedan dečko govori engleski i solidno, dok ostali, mogu slovno kažem, ne znaju jednu jedinu reč. Simpatična stvar ili neka anegdota koju često prepričavam su moji sastanci sa vlasnikom kluba, odnosno vlasnikom firme, koji ne zna reč engleskog, gde ja dođem na sastanak, sva sreća postoje prevodioci i onda nas dvojica sedimo jedan naspram drugog, pijemo čaj, jedno sat i po vremena i razgovaramo tako što kuckamo poruke jedan drugom i prođe nam sastanak, a da se nismo pogledali u oči. To će, nadam se malo promeniti, s obzirom da sam upisao kurs kineskog i trenutno radim na tome. Naravno,
ne ide to tako brzo, tako da nadam se da ću ostati dovoljno dugo u Kini da ću moći svoj kineski, odnosno da ću naučiti kineski i da ću moći sa njime da se služim. Deca takođe jako slabo govore engleski, ali sreća pa Basketball Talks, odnosno uspevam demonstracijom da objasnim sve, a i naučio sam osnovne termine koji su mi neophodni za držanje treninga, tako da sve protiče bez ikakvih problema. Šta sam još mogao da vam kažem, to je kako se dolazi do posla u Kini, do posla košarkaškog trenera, malo drugačije nego što bi moželo da se kaže za nastavnike u školama. Ovde nema toliko oglasa po grupama i po sajtovima za poslove u Kini. Dosta toga ide preko preporuka, preko poznanstava, tako sam ja prvi posao svoj našao jer me je prijatelj iz Srbije, tačnije prijatelj Srbin koga sam upoznao u Kini preporučio. Onda sam otišao na probni trening, oni su bili zadovoljni time što su videli i dobio sam posao. Slično je bilo i za drugi posao, mada sam tad već bio u nekim grupama, pa me jedan dečko obavestio da firma u Changzhou traži posao, igrom slučaja je znao da ja živim u tom gradu, pa sam se ja povezao sa vlasnikom kluba, održao ponovo probni trening, oni su bili zadovoljni i onda sam potpisao za tu kompaniju. Što je drugačije odnosno na Srbiju, rekao bih da ovde treniranje u košarkaškim klubovima više podsjeća na školice sporta u Srbiji nego što su to košarkaški klubovi u Srbiji, jer ipak bih rekao da kod nas se češće trenira i ozbiljnije se trenira, dok je deci ovo uglavnom jedna od van nastavnih aktivnosti. Oni idu i na engleski, i na kineski, i na matematiku, na neke druge sportove, na muzičke instrumente, tako da im je košarka samo jedan od aktivnosti koje imaju van škole. Ne mogu da kažem da su baš opredeljeni za košarku kao što smo mi bili kad smo bili njihovi godina. Ne mogu da kažem, ima nekoliko dece koji dolaze češće, treniraju i vidi se da im je košarka baš bitna i da vole košarku, ali to je jako mali broj u odnosu na broj dece koji trenira. Isto što bih mogao da napravim paralelu i poređenje sa Srbijom jeste da su im članarine, odnosno treninzi, dosta skuplji nego kod nas, bar mnogo skuplji nego što je to bio slučaj u Barajevu, odakle sam ja, ali ja mislim da i kad se poredi sa Beogradom da je dosta skuplje. Primjer radi u Changzhou jedan trening sa stranim trenerom, odnosno sa mnom, košta 3600 dinara, odnosno 30 eura. Je u Barajevu to bila neka cifra od 1000-1500 dinara. Izbegavam ovde ruski rulet i ja se malo igram sa semaforima. U Barajevu je članarina bila 1500 dinara mesečno, imali smo neke 3-4 treninga nedeljno, dok je ovde jedan trening 30 eura, pa to je jedna poprilična cifra kada se to sve sabere na mesečnom nivou. Ovde deca kod mene treniraju uglavnom 2 puta nedeljno, što mu dođe negde oko 8 puta mesečno, 8 puta 3, to je negde oko 240 eura mesečno. Ozbiljna cifra za školicu košarke. Takođe, infrastruktura. Možda oni nisu toliko dobri u košarci, možda ne treniraju toliko često, možda nisu talentovani kao što možemo mi da se pohvalimo talentom za košarku kao nacija, ali infrastruktura. Bacit ću video, napravio sam par snimaka sale, da vidite kakve oni uslove imaju, ljudi moji. Ja sam se zaljubio u njihove sale. Moram priznati, mada nismo to imali ni u Srbiji, grejanje i hlađenje im nije jača strana. Zimi ume da bude jako hladno u sali jer retko kad puštaju grejanje, leti takođe pakleno vruće jer retko kad puštaju hlađenje. Puštaju kad ih zamolite, kad ih opominjete, ali eto, to može se kaže kao neki minus, ali sala, veličina sale, tereni, parket,
mi smo onakve uslove u Barajevu mogli samo da sanjamo. Eto. Treninge držim na 2 lokacije. Trenutno se vraćam iz Vuđina, tako se zove opština gde mi se nalazi jedna sala. Sala se nalazi na 5. spratu tržnog centra. Inače, ova sala mi se više sviđa zato što je klimatizovana. Zimi greje, u leti hlad. Svuda imaju ove kapije. Mogu da uđu samo oni koji su platili članarinu i zaposleni. Lepa salica, 3 velika terena. Uglavnom ovako se skupe momci i igraju basket, a određeni delovi terena su za treninge. Ovde su moji klinci, upravo smo završili trening, a oni su ostali malo da igraju basket. Imam nekih 19 km, odnosno 40-45 minuta sa svojim e-bajkom, električnim skuterom. Lagana je vožnja, živopisna, u smislu da se prolazi kroz grad, kroz jedan malo ruralniji deo grada koji je meni posebno zanimljiv. Iskren da budem, mnogo više uživam u vožnji kroz neke ruralnije delove grada ili favele, kako ih ja zovem, nego kroz moderne delove Čangdžoua. Ne znam zašto je to tako. Druga sala se nalazi na nekih 13-14 km od stana u kom živimo. Do tamo mi treba nekih otprilike pola sata, možda koji minut manje. Tema koja je svima zanimljiva jeste koliko zarađuju košarkaški treneri u Kini. Moram priznati da sam čuo da su treneri ranije, da kažemo pre korone, možda tamo 2017. 18. Možda zato što nije bilo toliko stranih trenera, a možda i ne znam, zarađivali dosta više. Nakon korone i iz mog iskustva moram da kažem da se prosečna plata košarkaških trenera kreće negde između 16 i 22.000 juana. Što mu dođe ako ćemo da pretvorimo u evre, ovako grubo, između 2 i 3.000 eura mesečno. Naravno, to sve zavisi, to je samo, eto, ako pričamo samo o plati, postoji tu i nekih drugih stavki u ugovoru, kao što je prevoz, kao što je smeštaj, kao što su dodatni treninzi, odnosno prekovremeni rad i tako dalje. Takođe zavisi od grada u kom živite i radite. Sigurno je da su veće plate u Šangaju, možda u Shenzhenu, u Guangzhou, nego što je to slučaj u nekim manjim gradovima, ali mora se uzeti u obzir i to da je život u tim gradovima i dosta skuplji. Uglavnom je prosečna plata vezana za prosečan broj treninga. Koliko znam, trenutno je neka osnovna plata vezana za 48 treninga, što mu dođe negde oko 12 treninga nedeljno. Ako se poredi posao košarkaškog trenera i nastavnika fizičkog, nastavnici fizičkog imaju fiksnu platu svakog meseca, dok košarkaški treneri, boga mi, mogu da imaju znatno više plate, zavisno od toga koliko treninga mesečno odrade. Takođe, preko leta tu su i letni kampovi koji se dodatno plaćaju, koji su dobro organizovani, traju negde među 5 i 7 dana i preko leta može dosta dobro da se zaradi. Minus ovog posla je što nema odmora. Jedini odmor koji postoji jeste za vreme kineske nove godine. Zavisi kada pada, da li je to kraj januara, februar, ali tada možete očekivati slobodne dane i manje više to je to.
nastavnici fizičkog imaju raspuste kao i u Srbiji celo leto, juli i avgust, a mislim celo leto, mesec i po dana sigurno. Ovde toga nema, već se celo leto naporno radi. Ukoliko želite da odete na odmor i slično, onda se uzima neplaćeno. Sada ću vam pokazati malo kako izgleda deo puta kojim prolazim od posla do kuće, pa možete da uživate malo u noćnim kadrovima. Ovo je ta favela, kako je ja zovem, jedan zanimljiv kraj. Ulica me malo podsjeća na ulice u Srbiji. Dosta rupa, dosta zakrpljenih rupa, usko, parkirani na sred ulice, uvek gužva, uvek neki zastoj. Tako da mi je posebno draga i zanimljiva ulica. Naravno, radnji, načičkani, svega i svačega, od hrane, preko frizera do prodavnica živine, prodavnica motora, automehaničarskih radnji, brza hrana. Ovde je i street food i prvom prilikom kada budem imao vremena svratit ću ovde pa ću vam snimiti kako izgleda kineski street food i isprobat ćemo neke stvari. Ono što mi se mnogo dopada u ovom gradu jeste što ima stvarno dosta zelenila. Mnogo mi se dopadaju ovi drvoredi uz ulicu koji tako prave prirodan hlad, obaraju temperaturu. Tako je prijatno voziti uveče, a i preko dana. Stvarno je uživanje. Evo ga, Global Harbor i Global Harbor Cruise Hotel. Ovde je večito neka gužva, večito neki zastoji, ali to je prednost motora. Evo ovde je parking za skutere. I prednost kad vozite skuter je što možete da se probijate kroz gužvu. Osim ako ne stane neko ispred vas i zakrči vam put. Evo ga, još jedan manji street food ovde. Evo mi ga Šondi prodaja lubenice, Paradajz nema. Od njega sam kupovao jagode, kad je bila sezona, sad lubenice, ponekad kad ima paradajz i krastavac. Lubenicu imamo kod kuće, tako da sada nećemo da svraćamo. I stižemo Midea, Sunshine City. Ulazi se na face recognition. Idemo u garažu. Toliko za večeras i za ovaj video. Ne zaboravite da zapratite naš kanal kako ne biste propustili naredne videe koje vam snimamo i pripremamo. Takođe, lajkujte, komentarišite video kako bi
dostigao više lajkova i komentara nego što ima video moje žene iz njene škole. Pozdravljam vas, vidimo se.